jako loša utakmica za nas, nismo je otvorili na najbolji mogući način. Dozvolili smo protivniku da ima otvorene šuteve i da jednostavno pogađa i uđe dobar ritam iz toga. Kasnije kad smo zaigrali bolje odbrane, jednostavno protivnik je imao samopouzdanja i nastavio da šutira kako je šutirao i jednostavno nije nam omogućio da se približimo ni malo. Mislim da je to jedini razlog i nismo igrali odbranu na koju smo želeli da igramo, nismo igrali na najbolji mogući način, jednostavno to nas je postalo poraz sigurno. Hvala, te ali imate pitanja za... Ja mogu ja. Pavle Knežević iz Beta. Rekao si da niste dobro igrali odbranu i igrali kako želi. Zašto? Se zna? Pa ne, mislim, jednostavno imali su kao što sam rekao, stvarno smo loše, imali su dosta samopouzdanja s tim šutevima. Jednostavno, nismo mogli da nađemo pravi ritam u odbrani, kažem, iako smo imali smo trenutak kad smo jako želeli, igrali jako dobro odbranu, ali oni su bili u ritmu, jednostavno pogađali su teške šuteve i posle toga i kad promaše, uhvatali su lopte, imali su druge napade koje su davali, jednostavno to nas je koštalo sigurno. Hvala. Hvala. Imate još pitanja? Mikrofon. Dobro večer svima, hvala što ste došli da izveštavate o utakmici Partizana. Iskreno da budem, ne biste puno ni propustili da niste došli, igrali smo slabo. I eto, došla je ta utakmica koja se zove Kiks, do sada ih nismo imali, imali smo poraze od ekipa koje su kvalitetniji od nas, znači Bešiktaš tamo i ove tri u ABA ligi. Ovu danas verovatno smo isuviše lako prešli preko toga da se radi o jednom timu koji se menja. I sad ja verujem da ste se vi spremali za ovu utakmicu novinarski, naravno, i ono što pratite tamo, oni imaju, znači, bez pobjede su FIBA bili do večeras, jel, i nisu najsjajnije počeli belgijski šampionat, međutim, ono što verujem da nije upoznato, mislim, umeđu vremenu, taj sastav se menja, pojačava se, vraćaju se igrače neke iz povrede i tako. Znači, generalno, mi smo imali probleme, očigledno, sa tom nekom energijom u odbrani. Vidjet ćemo sutra zašto. Ja sam rekao igračima, da se razumemo nešto, svi smo zajedni kad se pobeđuje i kad se gubi. Znači, to ja prstima da pokažem ko je na ko kriv, ja sam kriv, ti si kriv, on je kriv, to je, ja mislim da to nije ni vreme. Novembar je mesec da se o tome priča, ali generalno nisam zadovoljan tim delom naše igre. E sad, ostaje da vidimo, da uradimo ono što se uvek radi posle ovakvih utakmica, to je da se greške pronađu, da se greške prihvate pre svega, da se ne okrećemo i da tražimo, nema pojma, alibi u onom jednom od sudija ili koji je, mislim, neće nas pominjati taj deo, ali jednostavno one stvari koje mi imamo pod kontrolom, koje treba da mi imamo pod kontrolom, večeras nismo imali, to je rezultiralo ovim porazom. Sad ćemo da vidimo kako ćemo da reagujemo posle toga, kažem, prvi Kiks u sezoni. Pa ćemo da vidimo kako je ova ekipa psihološki. Svima nam je bilo lepo kad je bilo ono 6-0 na početku ABE, sad ćemo da vidimo kako će da bude kad se gubi. To je to. Ako imate neke pitanja, ja ću pokušati na odgovor.
Milan Raković iz Press.rs. Na prethodnim konferencijama ste govorili da ste zadovoljni dok igrači pružaju maksimum i bore se, bez obzira na rezultat. Tačno. Da li je večeras prva utakmica da niste zadovoljni time što se može ogledati u skoku gde je Charlois dominirao i... Pa nije dominirao, 36-32. Imali su dosta ofanzivnih skokova, to je činjenica. Pa koliko? Loše je bilo zagrađeno. Koliko? Nisam pogledao statistiku. Pa jedan više od nas. Ali dobro, postavio se pitanje, razumete što... ne polemišemo i nemam nikakvu ideju da branim svoje igrače ili sebe. Potpuno si pravo, to je upravo ono što sam pričao zadnjih 5 minuta. Nisam zadovoljan energijom i nisam zadovoljan inicijativom i nisam zadovoljan borbenošću. Prosto nisam. Znači, na nekim drugim utakmicama koje smo izgubili, bio sam mnogo zadovoljniji nego večeras. Čak recimo i da smo na kraju uspeli nešto da stignemo pa pobedimo pa tako dalje, opet bi bio nezadovoljan. Opet bi bio nezadovoljan. Zato što moramo da se pogledamo u ogledalu. Moraju se pogledati u ogledalu, da shvate ko su, šta su i šta mogu da urade da doprinesu klubu. Da doprinesu klubu. Rezultatima kluba dok su ovde. Ali samo da raščistimo, znači ne pada mi na pamet da ih nešto branim i tako dalje. Svašta sam im nešto rekao sa zločelnici na tu temu, pa da ti kažem. I oni su ljudi složili s time, nego ajde da kao ne psujemo na konferencijama za štampu. Hvala. Dalje. Hvala, prijatelj.